hoće biti svaki, čekaj. Ne, ne treba, ja mislim da će biti ok. Samo nemoj se zavlačiti između tramvaja, nemam električno uopšte. Da, hajde. Žigi ovo dok ja potrebam. Ne, ne moraš ti snimaš. Stoji tu. A mislim da bi ovo malo trebalo, pošto će on u krivinu pa samo malo gori. Da priđe, onda ćemo krenuti. Samo polako, Makso. Ajde, Makso. Jebem u majku ova. Morat ću malo da ovaj... Uuu, nema šanse ovo. Koliko je dosta? Jebi gođe. Čekaj! Aj, proje! Vidi se me! Starca nema udarca! Hvala! Starca nema udarca, sine! Evo, skačimo ove... Starcu! Evo ti Bože, ovaj! Nek se samo vrati u trame! Možeš. Si zapamti broj? 2633. E, Bože. Ko njega? Daj mi Bože moj. A, ne, gotovo će. Kao što ste vidjeli, uživo. Za vas, Čuburac 90.